Pomaže Bog, draga braća i sestre, Hristos posredi nas, deco Božija. Radujte se, tešite se i okrilačujte se revnošću. Ne izbjegavajte ni duševne, ni telesne napore, zato što i naš telesni trud jeste duhovan, budući da se Bogu posvećuje. Uz to, ko je usrdan u telesnom usrdan je i u duhovnome. Podstičite i ukrepljujte jedni druge i u molitvama i u poslušnosti i u smirenju. Bodrite se međusobno na svako dobro, u svemu postupajući dobro, pristojno i po poredku. Sledujte jedni za drugima i pomažite jedni drugima i budite na taj način čada Hristova i udovi tela Hristovoga pona osob. Ja i verujem da je vaša glava Hristos, imajući ga za glavu koga ćete se bojati. I šta je to što nećete dobiti sa njim? Postaćete vladike neba i zemlje i primit ćete sve što vam je obećano. Napasajte se svi, napasajte se dobro, napasajte se jednodušno i zajedno. Neka niko ne zaostaje, Onoga ko zaostane, neprijatelj će zavesti u bespuće i pogubiti, kao što zalutalo ovcu vuk grabi i odnosi u šumu ili u planinu. Delo spasenja nije lako. Put ka spasenju je pun znoja, naporan, zahteva napregnut trud, bdenje, zadovoljstvo malim skromnom hranom, kratkim odmorom, neuglednom odećom i pre svega zahteva odsustvo samovolje. I gospod u skladu sa svačijim trudom određuje i njegovu nagradu. Delo podvižnikovo svakodnevno se ovenčava vencima. Amin. Pomaže Bog, draga braćo i sestre, Hristos posredi nas, deco Božija. Radujte se, tešite se i okrilačujte se revnošću,